Gošća jutarnjeg programa je Katarina Ašković, umjetnički rukovodilac folklornog ansambla Abrašević. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, bolje vas našli. Povod za ovo gostovanje je drugi deo koncerta koji je i programa, ne samo koncerta, nego programa specifičnog programa u okviru tog koncerta koji je održan u januaru ove godine. Priprema se i za januar naredne godine. Pripreme su počele. Kako ih sprovodite s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo? Pripreme su počele još u junu, kada nam je Vladimir došao, da kažem, naš koreograf i što, volim da kažem, idejni tvorac, da kažem, cele priče od naziva koncerta preko koncepcije i ostalih detalja. U junu smo napravili jedno desetak proba sigurno sa seniorskim, tim prvim izvođačkim ansamblom i počeli. Jedan deo novog programa je gotov, uz njegovu pomoć postavljene su neke nove stvari. Na nama je sada uvežbavamo to i uigravamo za dalje. Međutim, postoji jedan deo koji nije završen do kraja, s obzirom na celu situaciju, pandemiju, proglašenje vanrednog stanja i ostale neprilike. Tako da i on se čovek vratio za Toronto. Tako da sad ostane nama da se nadamo da ćemo uspeti da uhvatimo koju probu u oktobru ako bude uspeo da dođe. Ukoliko ne, dovijat ćemo se i smišljati razne načine, kao što smo to i prošli put radili. Verovatno da će nam nešto snimati, slati. Mi ćemo ovde onda skidati koračiće, pokazivati dalje, ali ćemo ga, opet da kažem, sprovesti u delo. Ukoliko nam opet već imamo zakazan termin 17. januar u Centru za kulturu, ukoliko sve bude bilo u redu, samo sve zavisi od ove pandemije, virusa. Tako da ako bude okej, to će biti definitivno 17. januar. Da podsjetimo, Vladimir Spasović je Valjevac koji živi i radi u Kanadi i ovde ovi mlađi koji ne prate folklor ne znaju da je on čovek koji je pokrenuo i održao mnoge stvari i u Kanadi da se održi srpski folklor, ali evo uvek spreman da pristupi u pomoć rodnom gradu. On je, dakle, evo, kao što ste rekli, idejni tvorac i naziva čitavog ovog koncerta. I da podsjetimo još jednom na neki cilj organizovanja baš takvog jednog koncerta. Pa, baš tako. Mi smo, pošto je Vlada za prošli koncert radio dve nove koreografije, su rađene, i mi smo kroz neko, da kažem, dopisivanje preko ovih sa društvenih mreža, Messengera i ostalo, došli na temu, u stvari došla sam na ideju da taj koncert mi napravimo, realizujemo kada on bude bio tu, pošto on obično dođe na zimski raspust, da iskoristi svoje neko vreme i da vidi neke njemu drage ljude. Onda je bilo zašto bi ne moramo ni da pravimo te generacije koncert u decembru, pravit ćemo ga u januaru, kada on bude bio tu. Tako da smo mi došli do toga i onda je to tako krenulo polako razreda priče gde smo mi došli do toga zaveštanje, da ima ta koncert, ima neki, da kažem, poseban naziv i Vlada je već došla i do trećeg dela i do četvrtog dela, tako da će biti delova, nadam se, samo da kažem da nam je zdravlje i svega ostalog kako treba. Onda cela priča, s obzirom da je on počeo u Abraševiću, u Valjevu, da je posle toga otišao u kolo, otišao za Francusku pa za Kanadu, Vladimir je uvek čovek koji je spreman uvek da pomogne, da kažem, svojim ljudima i pogotovo kada vidi taj neku prepoznataj duh ili amaterizam, ljudi koji jednostavno nesebično se bave ili prenose na mlađe, da kažem, pokolenja svoje znanje. Tako da od tuda i kreće cela ta priča za veštanje i da jednostavno zaveštavamo igru i pesmu na mlađa, na naše, što mi volimo da kažemo, naslednike. Onda jednostavno, ja kažem, njega imati pored sebe u svom timu što se tiče folklora, ništa drugo nam i ne treba. Jednostavno, prvo što je čovek, da kažem, vrhunski odličan koreograf, nego što jednostavno ima ideju, a zaista je jako teško uklopiti sve to. Možda je nekim ljudima i lako, nije lako napraviti ni novu koreografiju, ali možda, ali jednostavno imati ideju cele priče kako to osmisliti da ne bude standardno, nego jednostavno da izađe malo iz standardnih okvira, što da se zadrži opet malo nekog standardnog programa,
Abrašević je prepoznatljiv, znači po tim nekim koreografijama maestra Branka Markovića. Naravno, tu su i drugi koreografi, i Đale i Radomir Vuković, ali nov program, da kažem, kojim se mi osvrćemo na, to smo odali na Kosovo ovog puta, gde povezujemo i istoriju našeg naroda i neki novi program, a onda sad radimo i najavu za taj neki, da kažem, zaveštanje 3, a to je potpuno nova neka priča, nešto što Valjevci zaista nisu videli do sada. Tako da mislim da će to imati lep odjek u javnosti, nadam se bar. Tako da to će biti ujedno i neka najava, da kažem, za zaveštanje 3. Malo izlazimo iz nekih okvira klasičnog folklora, tako da će biti svega u zaveštanju 2. Evo, gledaoci, dok mi pričamo, imaju prilike da vide i delove sa prošlogodišnjeg, odnosno ovogodišnjeg koncerta u januaru. I svi su bili impresionirani tim koncertom. Fotografije, videozapisi, mogli su se videti svuda i mi često u okviru programa televizije Valjevo Plus takođe prikazujemo taj koncert, jer je zaista bio veličanstven i svi su odali priznanje samom konceptu i ideji koju ste imali. Koji ansambli sve učestvuju iz Abraševića u ostvarenju ovog programa iz zaveštanja? Pa ovde u ovom zaveštanju jedan, prvi deo, učestvovali su svi ansambli. E sad, ovog puta ćemo vidjeti sve kako je ostalo za sada. To je sigurno da će svi izvođački ansambli, pionirski, juniorski, seniorski i rekreativna grupa, pošto stoji neki plan da se i za juniorski ansambl i za rekreativnu grupu uradi neka nova koreografija, čime bi obogatili, da kažem, program naš sa nekoliko novih koreografija, što nije mala stvar, s obzirom da se godinama gledaju jedne te iste koreografije. Tako da, sve ovo zavisnosti od koncepta, jer još nismo, misleći da će vlada ostati čak do negde 20. nekog jula, mi smo ušli prvo u rad da završimo ono u sali, da kažem, u grubo rad u sali da završimo, onda ćemo da sednemo da napravimo koncept od, recimo, koja je prva koreografija, kako ćemo da krenemo, u kom pravcu će sve to da ide. Međutim, mi to još uvek nismo seli da uradimo, samo smo možda u nekom momentu nabacali koje bi to koreografije sada koje su se uradile i koje smo igrali ili možda i nismo igrali, ali su na repertuaru seniorskog ansambla, da kažem, koje ćemo izvesti za zaveštanje drugi deo. Tako da je to sad samo sve i dalje, da kažem, nabacano, ali ja ne sumnjam da ćemo mi to sve lepo uklopiti, da će publika ponovo biti zadovoljna. Jer zaista jeste zaveštanje, prvi deo imalo neki, da kažem, veliki odjek u javnosti. Mislim da smo imali opciju ili varijantu da napravimo još jedan koncert, sigurno bi uspeli da, možda ne potpuno napunimo salu, ali sigurno da bi više od pola bilo puno. Tako da smo i neke pomoćne sedišta prodavali i ubacivali da narod može da što većem broju da pogleda i da vidi nastup. Zbog ove situacije niste uspevali da gostujete, pretpostavljam, ni u drugim zemljama kao što se dešavalo sa nekim ranijim programima Abraševića. Nismo. Bilo je dosta toga u planu. Čak kad smo na tim temama, trebali smo u Portugaliju ove godine da idemo. Mi smo na tom festivalu već bili 2017. Stoji zvaničan poziv koji je dobijen, ali samo što je festival odložen za sledeću godinu, zato što je u celom svetu ova problem sa pandemijom. Tako da ostaje poziv za sledeću godinu, a čak su nam, recimo, organizatori i predsednik festivala insistirao je da će nam rezervisati salu na zatvorenom prostoru gde bismo mi mogli da prezentujemo zaveštanje prvi deo. Naravno, u nekom manjem obimu, s obzirom da na tu turneju ne ide sa nama hor, ne idu, da kažem, mlađi pioniri i juniori, u nekom manjem obimu, ali bismo svakako to uradili. Tako da je taj koncert, s obzirom da je i na YouTube-u postavljen, poprilično ljudi, veliki broj ljudi u stvari je video, ne samo iz Valjeva, nego i, da kažem, iz celog sveta, čak i starih nekih igrača koji su nekad igrali u Abraševiću. Tako da nam je to pomereno za sledeću godinu. Slovačka Deči festival takođe je pomeren i odložen za sledeću godinu.
Onda smo umeđu vremenu dobili ponudu za Veliko Trnovo u Bugarskoj dok još su bile otvorene granice, pa smo svi bili u nadi, bit će bar ta neka Bugarska na neki 7 dana. Međutim, onda su nam i oni zatvorili granice, tako da i to pomereno, otkazano. Grčka je stajala kraj avgusta, ali mislim da ni od toga neće biti ništa. Tako da ova godina, definitivno posle mnogo godina, mi ostajemo u Valjevu bez nekih nastupa, ali da opet kažem, nemam šta drugo da kažem. Ali opet je vredno, vežbate na vašoj Facebook stranici, može se vidjeti i da ste iz zatvorenog prostora izašli na otvoreno, da vežbate na pećini, ako ono što sam ja bar vidjela. Pa jesmo, zato što ovi sad zakoni šta je donešeno za, što tiče vanrednih mera, do 5 pa do 10 ljudi, pa maske, nemoguće zaista baviti se folklorom, igrati sa maskom na licu, jer to je, da ne koristim nikakve druge izraze, ali zaista je nemoguća misija. Tako da su mi onda sa naše tri dečje grupe izašli u park na Pećini, jer gledajući i ostale, što kažete, po društvenim mrežama, vidim da svi funkcionišu. Od ovih odbojkaških klubova, košarkaških klubova, fudbalskih, koliko vidim na Facebook profilima njihovim, oni svi neometano rade, tako da mi smo već napravili jednu pauzu u onom prvom talasu, druga pauza ceo jul mesec skoro, i onda smo pred kraj jula meseca krenuli da radimo sa djecom na Pećini po nekim grupama gde oni mogu da imaju, da naprave, da kažem, odstojanje od metar i po, što nam propisuju, jel te sada, ove vanredne mere, pa da bar uče neke nove koračiće i da jednostavno malo uigravaju ono što su do sada naučili. Jer opet nama za folklor je jako bitno i konekcija i držanje za ruke i ostalo, ali za ovaj period ćemo se koliko toliko snalaziti, da kažem, na ovaj način. I nadam se iskreno uskoro prestanku svega ovoga, zato što je ovo sve potpuno više nejasno ni šta se dešava, ali nadam se prestanku da ćemo se vratiti u salu da možemo da radimo, da nastavimo tamo gdje smo stali. I evo, dakle, rekli ste, očekujete, ako sve bude onako kako treba, i već ste zakazali termin za sljedeću godinu u januaru, i u tom periodu će zasigurno morati da bude i tog kontinuiteta u vežbanju, pa makar i u ovim specifičnim uslovima. U svakom slučaju, svi oni koji su članovi vašeg ansambla su upozoreni. Svako od njih mora da bude odgovoran i prema sebi i prema ljudima oko sebe. Pa tako, jasno, svi su upozoreni. Ono što je nama bitno, to je da mi zaista koncepciju ovog drugog dela, bar ono što do sada je poznato i meni i o čemu smo mi razgovarali, nam treba zaista priprema i treba nam, jer ukoliko mi ne budemo mogli da, recimo, ne budu dozvolili publiku, ne budu dozvolili te neke stvari, mi ćemo verovatno biti prinuđeni da i to zaveštanje, drugi deo, odložimo za neki drugi ovaj termin. Jer mi pre toga svakako imamo projekat Susrete Abraševića koji ove godine organizujemo. Pomerili smo ih za novembar mesec. U ovom slučaju, samo što niti smo krenuli u bilo kakvu realizaciju, niti smo koga još, da kažem, pozvali. Samo smo isto bukirali neke termine u Domu kulture. Ja ću vas sad slagati da li je to 13. petak, subota su u pitanju, da li je to 13. i 14. novembar. Ali sve to stoji da i dalje ne znamo ni da li ćemo moći, ni kako ćemo moći. Tako da je to sve pomereno za kraj. Nama ne odgovara ni taj period zato što nam treba lepo vreme zbog defilea, zbog zamisli da to malo bude ozbiljnije nego što je bilo prošle godine. Ali eto, kažem, sve, ništa ne zavisi od nas. Znači, ukoliko budemo imali dozvolu, mogli, mi ćemo se svi baciti na posao i par dana pre to da realizujemo. I to također zaveštanje, drugi deo. Ako budemo bili prinuđeni, mi ćemo to morati opet odložiti za neki, za koji sad vremenski period dalje. Ali ja se nadam zaista da ćete bar do tog perioda situacija rešiti, da ćemo mi to moći da realizujemo onako kako je planirano. Evo, dakle, to vidjet ćemo već kako će se zaista sve ovo odvijeti što se tiče pandemije i epidemije koronavirusa. Realizacija svih tih većih manifestacija zavisi od toga, ali ova vežba mladih članova, ali i svih drugih, zasigurno donosi i za svakog od njih radost i zdravlje. Muzika ipak idu i sa tim, ali naravno morate se i moramo se svi pridržavati tih pravila koja važe u ovoj situaciji da bismo se zaštitili. A
kako će se dalje odvijati, vidjet ćemo, pokazat će vrijeme. Tačno, vidjet ćemo. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Evo, dakle, bila je to Katarina Ašković, umjetnički rukovodilac folklornog ansambla Brašević iz Valjeva. Pričali smo o zaveštanju. Sve zavisi od toga kakva će situacija biti sa pandemijom koronavirusa, pa da li ćemo uživati u zaveštanju, pa čak i to da li ćemo uživati u koncertu zaveštanje drugi deo. Thank you.